Tradicionalno pravljenje sira započinjemo tako što smo šerpu dobro otkuvali, dezinfikovali i kako je ona savršeno čista, ubacujemo, ja ovde stavljam 2,5 litre mleka. I sada ćemo ove 2,5 litre mleka da zagrejemo do temperature od 35 stepeni ili onako fino temperature tela. Trudite se da ne preterate sa zagrejavanjem, samo da je fino mlako. I sada stavljamo mleko, svega samo par minuta ovako blago ga mešajući kako bi se temperatura mleka ravnomerno rasporedila. Ukoliko imate spravu koja se ubaci u hranu i izmeri temperaturu, eto da znate, 35 stepeni je savršena temperatura. Ukoliko ne, samo dodirnite mleko i kada vam je onako, kao kada biste dali bebi, to je savršena temperatura za pravljenje sira. I evo, ovo je trenutak kada nam se mleko zagrejalo dovoljno da je mlako, ali nikako ne sme da provri. Sklanjamo ga sa vatre. I sada ćemo u ovo čisto mleko da dodamo 1 kašiku ili 15 ml sirila ili maje. Ja u ovom slučaju imam maju, ali ukoliko nemate ovo sirište, dodajte 1 kašiku limunovog soka ili 1 kašiku sirćeta. Vrlo je sličan proces, ja u ovom slučaju pravim baš onako kako je nekada baka pravila sa majom ili sirištem. Ubacujem ga u mleko. Dobro ću ga samo promešati. Poklapam ga i ostavljam ga nekih 4 do 6 sati da odstoji kako bi se ovaj sir usirio, a zatim nastavljamo. I evo ga, 4 sata kasnije. Naš sir izgleda ovako, samo ćemo da ga presečemo na nekoliko delova kako bi se lakše preručio. O ukusu sira ne moram da vam pričam, ali jedan od razloga zbog kojeg ja pravim ovaj sir je takođe i surutka koja izađe od ovog sira, koja je ekstremno zdrava za organizam. I eto, dobijemo dobrobiti i od surutke i od sira. I ja sam ovako stavila jednu činiju u kojoj će ići surutka. Ovde imam jednu šerpu sa mrežom ili možete bilo kakvu šerpu sa rešetkom ili cediljku. Stavit ću ovako. Takođe imam jednu čistu gazu koju ću da stavim kako bi se sve ovo dobro odcedilo iznutra. I sada preručujemo polako i postepeno ovaj naš sir. I sada ćemo ovako ovaj sir dobro vezati. Znači prvo jedan kraj vrhova, a zatim i drugi. Nekada su bake umele ovo ovako da okače kako bi se cedilo, a obzirom da ja nemam gde da ga okačim, ja ću ga samo dobro zategnuti. Kako bi se sir što je bolje moguće odcedio. A zatim ću staviti jedan tanjir i opteretit ću ga sa jednom kutijom. Stavljamo ga sada nekoliko sati da se on ovako dobro ocedi i da sva surutka izađe iz njega, a onda ćemo i da ga probamo. I par sati kasnije, ajde da vidimo šta smo napravili. Ja ću samo ovo da stavim sa strane. I evo ga. Sir nam se odcedio.
Naravno, ovu gazu u kojoj pravimo sir ćemo kasnije dobro da otkuvamo i spremna je za sledeći put. Pogledajte samo ovaj savršeni komad sira. Stvarno predivno i sada ćemo samo da ga presečemo. Da vam pokažem. Pogledajte vi ovo. Domaći sir. I ja ću samo ovako da ga presečem na određene kriške. A onda ćemo i da ga lepo posolimo. I sada ćemo svaki ovaj komadić sira dobro da posolimo kako bi on lepo upio so. Solite ga po vašem ukusu, onako kako vi volite. Sljedeći korak je da se so utrlja. A zatim uzimamo jednu vatrostalnu činiju u kojoj ćemo da složimo sir. U šerpu ćemo sipati jedan deo surutke koja nam je ostala od pravljenja sira. Posolit ćemo je po ukusu. Ja ću dodati jednu punu kašičicu soli. I evo, ovo je trenutak kada gasimo. A sada ćemo ovo sve i da procedimo. Ostavljamo da se ohladi, a onda ćemo i da zalijemo naš sir kako bi stajao što duže i kako bi od njega napravili onaj pravi tvrdi sir. I sada ćemo ovo da ostavimo da se dobro ohladi i onda da zalijemo sir. Pišite mi u komentaru da li znate kako se u vašim krajevima zove ova tečnost sa kojom se zalije sir. Od solju, surutke. Može da se koristi i voda ukoliko nemate i ukoliko kupite gotov sir. Pa onda samo prokuvate vodu i sa time zalijete. Ali kako u vašem kraju zove ova tečnost? Kada nam se surutka ohladila, samo ćemo da prelijemo ovaj naš sir. Ovako ga u ovoj tečnosti držimo u frižideru. Može da traje jako dugo. Što duže bude stajao, bit će sve više stariji sir. Ali, eto, mi ćemo da ga stavimo večeras u frižider i sutra ćemo da ga probamo. I evo ga, pravi domaći sir, kao što su bake nekada pravile. Samo je malo truda potrebno da dobijete onaj ukus, kao nekada. Pa ajmo sada i da ga probamo. I ukoliko vam se svida ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li i vas sve ovo vraća u detinjstvo. Predivan. Ljubim vas puno. Ćao!